Šta kaže mama na ove žalbe? Ne razumem. Kakve on veze ima sa mnom? Ceca godinama priprema slavu koja uvek prođe u najboljem redu. Znamo da tu nema problema, ali sa Draganom Mirković je nedavno bilo, kada su se srele na jednom snimanju. Vi ste imali priliku da čujete snimak, do duše, ja se slabije čujem zato što sam bila u prolazu, jer ja sam se vraćala sa snimanja i Dragana je sedela pored moje garderobe i naravno ja sam tu morala da prođem. Iskreno da vam kažem, kada neko godinama vas u lošem kontekstu indirektno komentariše i proziva na jedan jako ružan, perfidan način i komentariše na ružan način i moju porodicu i mene i karijeru, ne očekujete ni da vam se javi. Ona je to uradila, videli ste kojim tonom, tim tonom je i bilo njoj uzvraćeno. Ponosna je na prijateljstvo sa ljudima sa estrade i ne voli da se svađa sa kolegama. Redko, zaista redko, evo na primjer samo 2 osobe za koje ja znam, eventualno 3, da su nekad u nekom ružnom kontekstu mene prokomentarisale, za to ne postoji razlog. Za ove 2 osobe mogu slobodno da kažem da je to čista ljubomora, zluradost, desilo se to što se desilo, iskreno da vam kažem, to nije lepo ni za jednu ni za drugu, to je jedna neprijatnost, ali ja nisam žena svađalica, ali kada je neko spreman na provokaciju i na bezobrazluk, umem da odgovorim. Ipak, u 2019. godini želi da sve loše stvari ostavi iza sebe. Mene ne hrani ljudska tuga i nesreća. Mene hrani ljudska sreća. Ja nisam srećna osoba ako nekog povredim. Od srca želim da snimim hit i da nađem mir u 2019. A evo šta je poželela svima onima koji slave Svetu Nikolu. Biće mi zadovoljstvo da sam pravoslavnim vernicima čestitam Svetu Nikolu, da živimo u slozi, u zdravlju, u ljubavi, veselju, volite se ljudi, život je jedan i najlepše je kad smo srećni i zadovoljni, a ono što osjećate, ono što širite, to očekujte da se vrati. Njena slavska proslava je poznata po dobrom povodu. Kolić je prvi